Dobro večer, dragi gledaoci. Večeras na vaše iznenađenje, a i na moje, moj paša, moj brat, kako god okreneš, da li je po veri, da li je po druženju? Po mozgu. Po mozgu? Po kako hoćeš? Po promašaj. A ljubavni promašaj pakao. Sa nama večeras Mensur Ajdar Pašić. Mensur, dobro večer. Dobro večer, dekite. Kakav si mi, brate moj? Pa, brate, iskreno da ti kažem, dobro. A ili jesi? Znaš, pa, znaš kako, aj, neću da se žalim. Neću kao neka baba, znaš, ono, loše mi je, nisam dobro. Dobro je, bit će dobro. A uvijek bude dobro. Na kraju uvijek bude dobro. Na kraju, da. Znaš, ono, uvijek bude, posle svake tuge dođe duga. Jeste, da. Znaš kako, Bog uvijek sprema nešto. Ono, koliko god da te nešto saseči, da ti nešto bude loše ili ne znaš što ti se nešto dešava, dešava se nešto s razlogom. Pa meni je, ajde sad, ne znam kad će se emitovati, ali meni je sinoć Bog poslao jednu ozbiljnu poruku. Jer jeste? Ma, hoćeš otkriti gledalcu? Znaš ti koje, znaš koje iskustvo, brate, vjeruj mi, životno. Ozbiljno životno iskustvo, majke mi moje. Ali izvlačiš neke pouke iz tako tih stvari? Pa, brate, kad me nešto jako udari, kad me se stavi sa zemljom, onda tu naučim. Ali dok mene se stavi sa zemljom, ne mogu. Ja dok se ne udarim dobro, ne mogu, prosto, znaš, moraš neke stvari da prođeš, moraš da ih prođeš da bi znao kako da se ponašaš sljedeći put u istoj situaciji. Žak. A što bi dozvolio istu situaciju? Kako misliš što deći? Kako? Pa kao da pa se spremiš. Pa ne, da bi znao, ako se nađeš u nekoj situaciji, da tu odmah fataš krivinu. Da, znaš kako, na primjer, baš mi ima one ljubavne promašaje. Znaš, mi smo bili ekranizovani ono... Pa, kako, dobro, nije... Kako ne treba. Ali niko ne zna da promaši tako, brate. Niko ne zna. E, ti možemo da se ponosimo. Ponosno osim promašaja. U tome smo top. Dobro, i čuti. Ali jeste, majke. Ali znaš kako, trebaš izvlačiti negdje, znaš, i onda kada napraviš nešto novo, nešto svoje, kad sebe staviš na prvo mjesto i kad ti sebi najbitniji, To je vidi, samo ti ide dobro. A čekaj, znaš što je? Meni kad dođu pa mi kažu, imao si kao loše izbore. Dobro. A zašto su ti loši izbori dozvolili da ih ja imam? Znaš kao, zašto su oni loši? Zbog njih sam ja loš. Zašto žena dozvoljava da ja jutra zbog žene budem loš? Zato što sam ja bio s nekom lošom ženom. Ne, zašto je žena loša? Znaš kako te, znaš zašto tebi kažu, kao tebi ili meni, svejedno. Zašto si imao kao loš izbor meni, tebi, ne bitno kome. Zato što nađeš devojku, jer tebe smatri uvek da ne zaslužuješ nešto više, nešto bolje, nešto drugačije ti priliči, a uvek završiš sa nečim što ne treba, što će te osakatiti, što će ti upropastiti, zato što ćeš dati maksimum, a taj neko ne, i na kraju bude skroz kontra kad pogledaš sebe gdje si i njih tamo kao... Hvala, prijatno i doviđenja. Gadno je neko čudno vrijeme došlo, iskreno. Baš čudno vrijeme. Nikad ovako ja iz dana u dan sve veća razočarenja. Ne, mi drugačije očekujem, ali ovo je, brate, pakleno vrijeme. Ja znam, skroz se promenilo. Ide okrene ti leđa, znaš ko ti okrene leđa? Neko s kim si jeo, pio, spavao, hranio, mislim, ono, živio. Samo se okrene, ni doviđenja. Meni pričaš to kao. Pa, znaš kao, meni kažeš kao. Nikaš da. Ali, pazi ovo, nije zato što, ne smatram zato što smo mi ili ja kao naš loš, nego zato što one nemaju granice. Ne. Znaš, to je poenta. Što ne znaju šta hoće. I ono, koliko god imaju godina. Da, nije više ne teo kao da li je neko mlađi, srednje dobi, stariji, nego to je nekako ušlo je u srž. Nema pravila. Ispada, kad uzmeš sad, na primjer, kao parametre neke, muškarac koji je loš prema ženi, ne mislim u smislu nasilja, nego u smislu pruženja ljubavi i pažnje, kako gleda na nju, da će da je ceni, vredno i poštuje, taj je uvek donji. Ovi. Taj lupa glavu, razumeš, ono, i ko ja, i znaš, ono, ne znaš gdje biješ. A ovaj što ono kao, puka, znaš, što mi ne interesuje, mi ništa, odo ja, to je uvek tip top i to uvek traje. Loš. I onda ispada da u suštini više se vredniju neki likovi koji ne zaslužuju nego ti koji si kao... Loš ti kad si dobar, loš ti kad si loš. Loš ti kad startuješ, žargonski rečeno, loš ti kad ne startuješ. Loš ti kad si muško, loš ti ako si žensko. Znači, ti si u svakoj situaciji loš. Yes. Znači, pazi ovo. Znači, ti nigdje ne odgovara. Znači, tu sredinu je vrlo teško naći da nas znaš. Ali ja sam rekao da ne kažem ja da nema. Ima, možeš da nađeš
dobro će ovaj kuniđu u Australiju. A ona jaše kengura, kao to. Šalim se. Može. Ima dobri djevojaka, ne sporim, ali brate, znaš ono, jako je teško naići na njih. Ima, znaš kako? Ima majke. Ja sam, to je, slušao sam Miroljub Petrović kada nadam priča. Nadam se jednog dana ću sresti. Da, ja kaže Miroljub Petrović, dobru devojku ti Bog da. Ja stvarno sad imam devojku, sad će nam još malo dve godine. Bože dragi. Znači, to je, bukvalno onako kad gledam kako mi se dešava u životu, ono, od Boga. Znaš, bukvalno ne bi mogao da tražim, ne bi našao sa, sa manama, sa poštovanjem, sa njenom porodicom, kakva je prema njoj, oni kakvi su prema meni. Pritom, kakav sam ja lik predstavljen u medijima, razumiješ, mogli su da me prihvate skroz drugačije. Jasne. Sve se tako namestilo da sam tražio, ne bi našao takvu devojku. Znači, onda mislim da to ti dođe samo. A dođe ti kad tad, morate nešto dobro naći. Od svega lošeg. Od svega lošeg te mora nešto dobro naći. Pazi ovo, jesi se ti nekad spremao za reality? Naprimjer, prvi put kad si ulazio, jesi pratio reality, jesi se pripremao? Ovo ti sad iskreno pričam. Nikad u životu pogledaj upalio reality, jesam, ali ja nisam, zamisli, ja sam bio dijete u tom periodu, ja to koncept samo, ja to veze s mozgom nisam znao. Vidio sam televizija, snimaju se, zazaju se, sprdaju se. Sva, interesantno mi je da gledam ljude koji su tada bili, to je davno bilo, to je još dok, ne znam, nija prva, ma druga, to je, ne znam šta je bilo tih reality, ono, znaš, ono, zakačeš, to je kao i dan danas, ali nikad nisam znao kako to funkcioniše i odjednom naglo sam ušao u reality, samo sam prirodno reagovao i prirodno živio, ništa se nisam spremao posebno za nešto. Ali, pa ti si odmah izbio prvi plan, ja se sećam kada si ti ušao u reality. A sjećam se tada smo bili to zajedno je bilo to. Ti si odmah izbio u prvi plan. Znaš, ispada ono kao da si negdje pratio, kao da si osjetio to nešto, ili izboriti se među svim ljudima, ti koji si ušao, danas ih vidiš da izbore se, ali na jako loš način. Ti si baš na kulturicu. A ja, da sam znao kako treba, ne bi se snašao. Da, pogubio bi se, da. Znaš, ono, ne bi se snašao. Ušao sam ono i bio sam, radio sam kako mislim. Iako sam dosta promašio nekih stvari, ali sam, brate, radio kako sam osjećao, ono. I svađao se, i spavao, i sve što sam htio, ja sam to tako radio. To je i dobro i loše bilo, i za mene je loše i dobro, i svega je bilo tu. Jestem, ali nisam uopšte mario, znaš, ono, baš ono, nemam ništa ciljano. Ja sam volio da se igram, da ušao sam da se zezam, da se sprdam, razumiješ, i tako je to. Ali zašto si ušao? Koji, jel ti si imao neki cilj? Nisam imao cilj. Nemam cilj, nisam ušao sam, idem u reality, Kako si došao do toga da se prijaviš, da? Joj, pa to je sasvim slučajno bilo, negdje smo ja i moj drug bili, kod njega si želi da li bi ušao u reality, da, ajde, ovamo, namo ćeš da se prijaviš, ajde, random. Da, ono, bez veze. Pa da, pusti poruku. I čujem se tako sa nekim čelnicima realitija i odem na sastanak ovamo, namo, totalno neočekivano. I ne ono, znači, ne nadaš se. Da. Tipa, ne nadaju se ni oni da će da bude išta u sezona grmi. Ne treba im ništa. Pola realitija. Razumiješ, u smislu? To sam tek sad shvatio kad je to bilo, razumiješ, kad sam ja ušao i kad sam shvatio šta se dešavalo, ja sam, sad mi je jasno da li sam ja bio potreban uopšte toj priči. Ali u suštini na kraj ispalo bolje nego što su očekivali, i ja i oni svi. Pa zato ti kažem, ti si odmah izbio si u prvi plan s obzirom da je sredina realitija, već svaka tema ima nekako zaukala se, sve to ima svoje mjesto. Uglavnom kad uđe neko na sredini, on taj posle dve nedelje već ispada, ono, uđe da izađe. Da, pa iskreno, znaš kako? Ajde sad ovo, znaš, nekad si bio, nekad su reality bili malo drugačiji, znaš, nekad je to bilo in, sad je to malo drugačije, zato što su se, struktura ljudi se promijenila, znaš, nije više kao što je bilo, ono, znaš, sad je već bez granica. Sad je bez granica, to nije problem u reality, problem je u ljudima koji se nalaze u reality, znaš, pa koji su spremni na sve, tako neke stvari, razumiješ, i džabe, društvo se mijenja, znaš. Da, ono što sad prihvatili su svašta nešto, što je, sad je sve normalno. Sve ti je, brate, normalno. Sve, to nisam vidio u životu. Da, i ono što si govori kao bravo, to, idemo. Pa nije, to je možda u trenutku, a ljudi se lako prodaju, nema više, ma mislim, džabe, ne znam šta da, ne bih ja sam to milion puta o tome pričao. E, ne možeš da mijenjaš čovjeka, ne možeš, to je tako i džabe, to se nikad promijeniti neće. Biće samo gore. Kao što jeste loš. Znaš kako ja kažem, postoji dešavanje i mimo realitija, gde ljudi svašta rade, znači, bludniče na maks, svašta. Ali nisu ekranizovani, a onda kada dobiju, da li su glumci ili evo, šta se sve dešava, na primjer, ovaj glumac. Ovo je ludilo, svašta nešto se dešava na novo. I onda će on da kažem da je kao reality ovakvi i onakvi,
a ti nisi ekranizovan, čim te negdje uvati kamera, ti si, brate, vidi gori nego najgori u realitiju. Majest je lud. Samo ljudi nisu ekranizovani. Samo ljudi ne žive u Budvu. Budva, boga, šta se desi, ljudi ostaje u Budvi. A to je tragedija. Ne znam, brate, nek svako živi kako hoće, nek svako uživa. Ne znam što da ti kažem, brate, ali ono, čovjek stvarno, ne znam, brate, iskreno, ono, ko i dalje malo osjećanja ima i osjećaja za neke stvari, brate, i to te ubije, ubijete, ako ne isključiš se, ubijate, brate, svaki dan. Vidiš da, imao sam neke situacije kao, bez veze, random, kao dođeš ti kod mene, sjedneš i, brate, sjeo sam, zvao sam te da popijemo, da pijemo piće tu kod mene, na tom mjestu, u toj recepciji, ne ti kao ti, nego osoba da, znaš, što da. Ćemo, kaže mi, šta radimo mi ovdje kao da sjedimo? Šta radimo? Pa zvao sam te da sjedimo, da se družimo. A kao, pa meni je ovdje dosadno. Ja bi u neki lokal, znaš, kao... Da se vidi, da zagrmi. Da. A ljudi su izgubili osjećaj, izgubili su veru u Boga i kad ne veruješ, nemaš tu neku sredinu šta je normalno, čemu da težiš, znaš, počeli su, izgubili su to i onda teže samo... Da je glamur, da je jako, da vide svi, da bude upečatljivo, da neko priča o tom nekom, znaš? Da. I onda su se u tome pogubili. Sipata toga. Da. I to vidiš u realitiju. Bukvalno su počeli danas sve da radi. Mene neka bude sramota kad sedim s nekim ljudima i kažem iz realitija sam, zato što sad kad uključiš ti realiti, to je bludi, ne moram. Znaš, i sad odmah mene povezuju da sam ja sad tamo, razumeš, neki od njih. Izvim, ja kažem, eno ga meni su ljudi, nisam, halo tamo, ja se izbara, prvo to, drugo, ja sam sad rodio, evo ga meni. A znaš, kad me vide negdje na ulicu, nekad, znači tu ja nipošto po svaku cijenu to izbjegavam, čak se ne obraćam, ni glavu ne okrećem. E, alo, ti! Da. E. Znaš kao, alo, e. A ti nervira druže, to? Pa, druže, nismo mi e. I on kao, Nismo mi e, druže, sko e, sprdaš se to. Razumiješ? I onda ne reagujem na to. Ne reagujem na to, znači, bježim. Sažive se sa nama, ja sedim, znaš kako pričaju sam, kao da se znamo, ja jedem. To je poenta. Ja jedem, oni sedne. U restoranu, dođe. Da, sedne. Zagrli me. Da si, šta brat ima, moje, ej. Ti nisi vidio to, ja. Ja, znaš što se meni dešavalo. Dođe mi, brate, samo mi sjedne. Ja u društvu, pijemo piće. On uđe sad u priču, sjedne kod mene za moj sto. Mislim, okej, okay, dobrodošao si, sve u redu, ali dobar dan, osnovna kultura, razumiješ. Nisam ja nešto, znaš, prekultura. I brate, ono osnovno, zna dobar dan, izvite, zna se nikoga reda. Ali dobro, ne sam vjeran to, sve to nosi svoje. Gle, evo, koliko ti je bila teška prva tvoja sezona? Ti si u prvoj sezoni bio neko koga su svi napadali. I bukvalno si ono bio na ivici gladi i krali su ti hranu i dobijao si non stop male budžete. Nisi mogao ono da... Non stop su gledali ka tebi da ti napakoste. Bukvalno svi učesnici. Tada si bio samo sa Minom. Šta misliš, koliko ona iskreno bila tada prema tebi? Što se tiče mog učešća, pa pazi ovo, jeste bila sezona. Duga sezona. Duga, brate. Duga je trajala. Baš je bila duga. I niko nije bio naklonjen u smislu meni i niko nije pozdravljao to što sam ja radio, iako je to bilo možda nekad dobro, nekad loše. Nije mi niko, nisu praštali. Nisu mi praštali, to je, mislim da tako, ono, mislim da je to, meni, ne znam da li možda, meni je tad bilo, ne znam, preživio sam ja to, ja sam to trpio sve, razumiješ? A sada mi kaže neko, vrati se u tu istu situaciju nikad u životu. Zato što ja to nisam znao, pa mi je to bilo ono, znaš, štiko do koje mjere sam ja trpio te stvari, to je ludilo bilo. Meni tu niko nije naklonio, znači, pazio, ni gledaoci, niko mi je bio, bukvalno nije naklonjen. Ono, niko me nije volio, da kažeš, razumiješ? Znači, ni ukućani, ni našuno, baš bratovao sam sa svima osim sa sobom. Da. Pa čak nekad i sa sobom sam imao problema, razumiješ? Nisam mogao da riješim stvari sa samim sobom. Ali opet, preživio sam i to, razumiješ? Ali posle ovoga što mi se desilo, opet i kažem, sinoć. Znači, koji je ovo datum? 22. i 3. Koji je ovo? 25. 24. Ne nego 25. u ponoć, posle ponoć. Pamtit ću te. Brate moj, posle toga, a da puci na mene... Ali opet zbog devojke. Ne puce. Ali opet sve će... Džabe. Kad ćeš izvući, brate, kad ćeš izvući kad nešto? Vidio, onako, brate, kunem ti se. Znači, nikad u životu nisam bio bolji prema nekom. To moram ti kažem. Nikad nisam nikog volio tako. Ja sam volio. I imao sam veze. Znači, nisu moje veze jedine, dvije veze u realitiju. Ja sam bio sa normalnim, uglednim, pristojnim, finim i kulturnim djevojkama za koje javnost ne zna. I ja to nikad nisam pričao u javnosti. Ja sam s tog ukrio od javnosti.
sa iznalo slučajeva desilo, se ja tako bio dobar, a da je tako neko prema meni bio loš, u smislu, naš neki spoljni faktori u našoj, u toj nekoj vezi, u nekom trenutku. To je strašno. I uvijek si, koliko god da si dobar, brate, opet nekom ne valjaš. Iz nekih drugih razloga bilo je tu svega, svakakvih razloga. A si mogu da pretpostaviš uvreda, što, pazi, godinu i po dana nije mali period. Jesi osjetio nešto? Da se dešava, da ti je nešto čudno, da ti nešto... Ja, znaš kako, ne može to da se preseče odjednom i odjednom se promeni tako. Vidio, imam ja greške. Ja kiksam. Ne kažem, pa nisam ja, ja joj, sam mensur, greškava, mensur, ono, pa vidio, mensur je, zna, mensur, znaš ono, zna, mensur, onda ga u Kenja ponekad, mislim, razumiješ, nije to ništa sporno. Ali, brate, nisu to tolike, znaš, ono, ja jesam i ljubomoran i, znaš, sve to stoji. Ne zato što ja sam, znaš, nego sam takav sebičan sam, kad ja volim nekoga, ja volim da mi je neko, ne, da je to moje, da ja tu, ne, znaš, da je moje, ne, da, nije to posjedovanje, ali to je uživanje u nekom. A šta, znaš, misliš, ono, je li to loše, pazi? I onda previše ja volim da provodim vremena, ja, posesivan. Ja volim, pa ne znam da li to mogu da kažem tako. Ja to ne gledam tako. Meni to, na primjer, nije posesivno. To je takav termin za to. A termin, da, za to. Ali meni to nije posesivno. Meni je to lijepo. Meni je to lijepo, ali to što danas nekom to ne treba i neko to ne voli, to ne znači da to nije dobro. Razumiješ? Meni tu nema ništa ljepše. Ja volim da provodim vrijeme sa svojim ljubavom, da uživam, da idem svugdje sa njom, da izađem sa njom, da planiram sve sa njom, da bukvalno budem dosta sa njom. Ja volim to. Volim, razumiješ, živim za emociju, ja volim to, deki, mene to radi, vjeruj mi, i ja, nekad mi, meni su dosadile te, ono, mogu da imam, znaš, tih koliko tih kombinacija, to je boleština, to, neću da ti pričam to, brate, to je smiješno da pričam to o tome sad. To na korak, brate. Ma, to je, znaš, da je, šteta, vidio, pa u lošem, na Balkanu kod nas toga nema, pa znaš, teško je. Ali, brate, stvarno, ono, lijepo je kad nađeš nekog i kad si sa nekim, svi vole to, vjeruj mi, koliko god da bježe od toga. Ali dođu prebrzo do zasićenja. Naprimjer, ja sam ispratio sve tvoje ljubavi. Dobro, nisam napio ovo što je u realitiju. I negdje imaš to i boriš se za ljubav. Žrtvuješ se maksimalno. Daš sebe. Daš sebe. Za ovu zadnju. Ali vidi, i ti s to što više boriš uvijek nekako... Pocijepa sam se, brate. Ko more, moj sjeno polo. Sam ja realiti napojeno, vidite vi to počeli. To što im ispričaš. Nije stilu. A djelok, ne stilu. Ali znaš šta, ne valja ti to. Probaj da promeniš. Pazi, imao si, ja ti znam dve ljubavi koje si imao. Tako reći. I svaki put ja smatram ljubav. Da je ljubav emocija koja se prenosi. I ti ćeš uvek radi sebe, ako zavoliš osobu, raditi stvari koje si uvek radio. Samo je poenta da doziraš, jer ako previše daš, možda to neko neće prihvatiti kako treba, ili će reći, ili će ne reći, zanima ovo, me ovo više. Je lud. Ali znaš što ja isto zamjeram? Mislim, zamjeram. To je plitkoumno razmišljanje i gledanje na stvari. Ne mogu ja tebe da gledam kroz tvoj izbor. Naravno. Razumiješ? Naravno, to da. Ne mogu ja da dođem sutra i da kažem, Dejan je loš zato što je bio, razumiješ, nekom lijevom. Da. Tamo. Znači, nisi loš, okej, naletio si, vjerovao si, nije to ništa loše, razumiješ? I nije loša stvar nikad, znaš, okej, da probiraš da nešto nije za tebe. Ali, brate, kad je čovjek mlad, okej, okay, dešavaju se, ne možeš, čovjek čita, ja sam to provalio, ja živim greške, ja živim, griješim. Griješim kroz život, ja konstantno griješim nešto. Znači, ne možeš ti da, znaš, ne griješiš, ne možeš, postoji. To što je sjaj, taj sjaj, glamur i to ludilo što je sve, to su samo neki trenuci, ljudi ne vide loše momente. Znači, živiš greške. Živiš da griješiš. Živiš i griješiš, mislim, i učiš i griješiš. Ja mislim da je kod tebe loše što idealizuješ osobu. Jes, to je kod mene show. I onda ti da bi srušio tu sliku o toj osobi, ti ne možeš i ti pokušavaš da vratiš tu osobu zato što ti veruješ da je to tako, u stvari se dešava skroz nešto ono što te sastavilo sinoć. A slušaj, ja napravim film o čovjeku. Ja od djevojke napravim, slušaj, to je španska se. A znači, pa si ovo, znaš, ti to je to. Ti kao ti lud, ja to napravim, znaš kako ja to napravim. Ali znaš, to je još jača fora. Što ja se sjećam svakog najljepšeg trenutka i momenta. Ali ne treba, što ti greška, jeste, da bi prešao dalje. Jeste, ali svakog najboljeg momenta od strane moje partnerke se ja sjećam i onda mene to drži vezano. E, kako je to tada bilo. I ja to volim i poštujem to.
Razumiješ, ja to volim kod te osobe. Ne kažem ja, ja bi oprostio da neko pogriješi nešto. Nije to, nisam ja, ne znam ni ja kakav. Nisam ja da nisam, da sam nešto previše ljubomoran. Vidjeli smo kao... Nije da meni nešto smeta. Ne sam ni ljubomoran. Nije da meni kao nešto smeta. Ne, okej, okay, znam ono, ne volim, znaš ono. Ga malo, znaš, ali, ludilo. Ali, znaš, to je tako. Kakav si li, a ne, ti si stvarno legenda, te treba uramiti, ono, u čitanke, ja, ću, u čitanke je, ljubav, i kao, kako treba i kako pa, ne treba. Pa ako budem pisao i šta, pisat ću o ljubavi, jednog dana sigurno. Ali stvarno znaš da voli, a mislim da si, nisi ljubomensur, nije ljubomoran. Ne, to nije, nisam previše ljubomoran. Mislim da, ja se sjećam, ti previše to zatvaraš, taj svoj krug, ja praviš volim. Toliki obruč da stežeš iz sebe yes. I sve stegneš okolo. Ja ovako, istina. Ja nekako očeram ljude oko sebe, ja ih nekako očeram, ali brate, toliko iskreno ulazim u odnos, pa stvarno sam, ono, svim srcem ti idem. Idem i brate, ja volim pažnju. Ja volim pažnju. Volim da neko brine o meni. Kao što ja volim da brinem o nekom. Volim da, znaš kako je dobro kad osjećaš da nekom značiš. I da te neko voli. I da te neko voli. Naravno. Da se neko brine o tebi, razumiješ? To je stvarno nešto najljepše. Razumiješ da te pozove, da je tu s tobom kad je teško i kad je lijepo. Bukvalno ono, znaš kako ja to volim da kažem? Ne, nije potrebno da imaš, potrebno je da imaš. I treba da imaš i prosječno i nadprosječno. Imam prosjeka. Što više, to bolje. I materijalnih stvari. Ne kažem, danas ti je za današnje vrijeme to potrebno. Ali onaj ko ti legne, a boli ga želudac, nije jeo ništa, a legne i zagrli se s tobom, iz jutra se tako probudi i kaže nema veze, bit će bolje. Vjeruj mi, to je... Ja znam kada si legao gladan. Moj brat. Bio si ekranizovan. I ima toga svega. I ko ti tu ostane, ko ostane tu sa tobom. To su neki momenti kada se pokazuje. Ali vidi, gledaj sad ovo, ne mora da znači. Evo, na primjer, ti sa Minom. Dobro, ne bi ja to toliko ne, sad... Ne, ne moraš, nego ću kao da ti stavim samo... Naprimjer, to je bila vama, u tom trenutku je bila ljubav. Ko što sam ja imao svoje trenutke kad sam ja prikazivao ljubav s ovim vešticama s kojima sam bio. Mislim, šta da radim i kad mi a mislim, šta da radim, znaju ljudi već. Da. Ali u tom trenutku bude, naprimjer, ti si imao, gdje si baš prolazio torturu, ono, što se tiče zatvorenog prostora, kamera, realitija, ljudi s kojima si živeo, ljudi koji su ti želeli zlo, ali je bio neko tu ko će te zagrli, znaš. I onda na kraju opet doživiš izdaju baš od takve osobe, kapiraš? A u životu su me vidio, nisam puno, znaš kako, šta znači, šta zapravo znači izdaje? Pa može biti, na primjer, ti doživiš uvijek emotivnu izdaju. Znaš, previše se pružiš, a neko ti ne uzvrati, ili ti uzvraća, ali onda odjednom kad preseče, desi se nešto što je tebi neshvatljivo da se to moglo desiti. To iz ove situacije sad koju sam ti ispričao, misliš da može to da bude iza ovo 25. Kako posle ne? Ponoći? Da, znaš, to je? E, to je najveća izdaja koju sam u životu doživio. Ne bi davao toliko, ne bi to momentu davao na značaju toliko, ali, brate moj, ono, pazi, ono, znaš, generalno, naš, džabe, neke stvari u životu prosto mora da se dese i to ti je to. Pa jest, da, suđeno je. Znaš, koliko ti reality uticao na život? Kako dobro izbjegnem, kako sam reto rečao dobar. A mogu da te vratim, da? Ču da te vratim. Ne, služaj, reality koliko je uticao na moj život? Pazi ovo, reality prije, život moj prije realitya, je, znaš ono, ja sam bio momak koji je trenirao, nikad nisam bio problematičan. Jesam u jednoj ranoj dobi svoje mladosti, kao tinejdžer. Da, dobro, da, ali to nije, znaš, ništa spec. Volio sam se pobijem, toga je bilo, nikad nije nestajalo. Kasnije je došlo vrijeme kad sam ja krenuo da treniram, znaš. Jer bilo je, sastavila su nas, taj put kad sam neki problem napravio, tad sam bio, ono, znaš, malo sankcionisan, pa sam onda odlučio da se sve tad promijeni. I od tad sam krenuo da treniram i nikad nisam prestao do dana današnjeg. Između ostalog, krenuo sam da se eto, interesujem za neke nove stvari. Nije mi bio bajan sjajan život, nisam živio u svili i kadifi, nije mi bilo lako.
mogu sa sigurnošću da kažem, ne da se žalim da kukam, ja sam na to ponosan, da se razumijem. Teško da je ko živio život kakav sam ja živio. To ti kažem ovako, bratski. No. Teško. Teško da ima ko iskustva kako sam ja imao. Razumiješ? Teško je kad putuješ kroz život sam, ne kažem ja, tu je majka, brate, razumiješ? Ali, znaš ono, majka je tu cijelog života za nas. Šta ti najviše nedostajalo u detinjstvu? A brate, iskreno da ti kažem, bio sam sam čitao života nekako. Tu su bili oni, razumiješ ime. Ali nikad, ja volim da se družim. Ja sam ti ekstremno družljiv. Ja volim dosta vremena sa ljudima da provodim, da pričam, da se družim. Ne volim samoću. Ja, znaš ono, iako je samoća zdrava, dosta često, to inteligentni ljudi i govore sami sa sobom i borave, provode vrijeme sami sa sobom. Brate, falilo mi je, imao sam ja roditelja tu konstantno, da se razumijemo i to, imao sam situacije, imao sam ja sve mogućnosti, ali to što ja nisam koristio neke mogućnosti na pravi način, to je moja greška. Znači, ne mogu ja tu nikog da krivim. Znači, odbacivali su nas, jesmo mi bili jer sam ja bio kao mlađi, kao mlađi neko ko nije nešto bio da je imao neke mogućnosti za život ekstremno velike. Znači, nisam, zašto je meni bilo da kupim ja sa bubljaka, kako se zove, pijaca. Danas sam tamo nikako se zove, nekad sam tamo provodio 24 sata, šalim se, znam. Nego, bilo mi je da kupim taj Air Max, to mi je bila životna tada želja. Znaš šta mi je mama, znaš da kupim moj Air Max, ali brate, znaš ono, imaš mnogo većih prioriteta u odnosu na Air Max. Znaš, imao sam neke svoje želje kao mali, kao dijete, ne neko sad, znaš, dijete, imao sam ja sve. Znaš ono, imao sam tu da se razumijemo, ali imao sam neke svoje želje kao dijete, znaš ono. A drugo je vrijeme bilo, drugačiji je period bio i nisu me ljudi tako prihvatali zato što, znaš ono, kad si mlađi pa te, znaš ono, uvijek si bilo starijih generacija svuđi gdje, znaš, gdje imaš nekog pa te neko nešto zloupotrijebi u smislu, uvijek si neđe donji. Da. Znaš ono, i nisu se družili s nama, na primjer, sa mnom, i na ulici sam, ovako kako smo, to nikad u životu neću zaboraviti, dok su svi igrali na jednom terenu odbojku i razno razne sportove, klikere u naseljenom mjestu, to je mjesto gdje sam ja rođen, u Starom Baru, nama je bio zabranjen pristup. Stvarno? Mi smo bili, da, svi ti čitavo naselje, a ja i braca, ajde, neću da mi jer sam buraza, a mi gledamo sa zidića njih ako igraju dolje. A što je to bilo tako? Nisu nam dali da se družimo s njima. I mi smo ti, brate, sa Sida. I hoću da ti kažem da čitavog života nekako, brat moj, ti život, čitavog života me neđe neko ranjava, razumiješ? I ne mogu ja sebe, ja neću da bježim, ne bi pobjegao sebe ovakvog nikad u životu, razumiješ? Stilut. Ja volim sebe ovakvog, brate. Ja volim što sam ovakav. Ja sebe volim zbog toga što sam ovakav, razumiješ? Jer ja osjećam život. Razumiješ? To je poenta. I to ti pričam, znaš, kako su to neki momenti, brate, koji ti ostanu... Koji se pamti, da. Znaš, ono, pa mi je posle, ali hvala Bogu, posle sam kasnije, znaš, ja, kako sam postajao sve, velika familija, znaš, ono, uvijek posle, znaš, svi su tu bili uz nas čitavog života, pa su nam omogućavali neke stvari koje ne bi mi mogli da priuštimo sebi ovako, znaš, bilo je razno raznih momenata u životu, ali bilo je, čovječe, momenata kad moram da ti kažem da bukvalno sam ono, znaš, bi brate znao da budem u preteškim situacijama. Preteško. Kako je bilo, na primjer, kad odeš u školu? Je se dešavalo i to? A bio sam ti problematičan što se škole tiče. A tu si ti bio djavo, to nisi vidio. A na primjer taj period? Nisam volio da učim. Ne, zato što sam ja glup bio i nisam znao. Ja sam znao, ja sam, što se tiče tih nekih stvari, ja sam, ja imam sva ta neka pojačana čula, ja sam najmanje naučio u školi. Razumiješ? Ali ti opet kažem. I sve znam, razumiješ, i svi neki koji su neke škole velike i ozbiljne završavali, ja sam to prestigao, razumiješ, iako nisam redovan đak bio tada. I bio sam jako problematičan, nisam volio sam više oko škole da budem da se družim. I to su, znaš šta, uvijek ti ponude loši drugovi vrijeme za yes. tebe. I neki koji su negdje, znaš ono, svi te prihvate, jer loši su zapravo dobri. Iskreno loši. Da. Znaš. Jest. I onda ti uđeš u taj krug ljudi i tu provodeš, brate, vrijeme s njima i to ti se tim zadovoljiš.
Družio sam se, raznih je drugova bilo. Znači, bilo je sa Romima, ovakvima i sa onakvima. A to nikad nisam to pocijenio. Razumijem? A to su ljudi, kako da ti objasnim, nemam ja te ljude trenutno, ja to ne znam, nikoga nisam sreo u životu. Moj se život promijenio od moje 18. godine. To je već druga priča bila, skroz onda mi ja počeo novu eru života. Razumiješ, svoje 18. Kako postajem punoljetan. Šta se to desilo? Pa ne, kako, pa završio sam, znaš, ono, malo sam se promijenio, kako sam krenuo da treniram, rastao sam i... Sazrijevao i važio sam u gradu, tada sam trenirao, važio sam u gradu za jednog spremnih momaka. Znaš, bio sam ozbiljno spreman. I kako onda, na primjer, kad se sjetiš tako u punoj snazi i sve, ono, sad bitan si u gradu, da. A na primjer do pre 10 godina manje nisi mogao da izađeš na ulicu, nisu ti davali ti, ili sretneš te momke nekad? Pa to je, oni su sad, znaš kako, ja njima nikad u životu riječ došao nisam rekao, bez obzira na sve, razumiješ? Nikom nisam zaboravio, ali ja sam to, brate, to mene sad ne interesuje, ali mene sad, ali sad, na primjer, mogu raditi igrače, ne da me mrko ne smiju pogledat, nego ono, čak, amen si. Ti štepaju. Ali nikog nisam, ja nisam, zapravo ja ti nisam konfliktan ličnost, kako god nije da sam konfliktan. Ja nisam konfliktan. Ja nisam taj lik. Ali nemoj me dirat, brate, ne volim da me diraš. Nemoj me dirat, ja volim i da se posvađam i da se pobijem i daleko bilo. Sutra nemoj me samo dirat. Da. Znači, vjeruj mi da ono nije me strah, ali neću. Ne treba mi to u životu. Želim da se bavim nekim zdravim stvarima. Što ću ti kažem? I krenuo sam da ti treniram i ovamo namo, bio sam u gradu, važio i kickboks, ovamo namo, posle su neke ozbiljnije stvari krenuo da se dešavaju, da radim, zapošljavao sam se, radio sam se, cimao sam se, zezao sam se, upoznavao ljude, zaljubio se po prvi put u životu, pa onda ludilo kreće od 18. godine, ide na gore sve. Je li ta ljubav bila kobna baki? Ma, slušaj, ovo moram... Nemoj, molim te, reći da je ta. Neću da ti kažem, brate, ukunem ti se, ovo će vrlo interesantno da bude i gledovacima i tebi. Jednom, to je bio prvi put u životu, kad mi je žena rekla, gleda me hladno i kaže, ja sam, prosto mi rekla, ne želim da budem više sa tobom, ne mogu, a ja sam ti bio, ono, baš otišao kod tada te djevojke i to, i bio sam s njom dugo i ona mi je u jednom drugu rekla, ne želim više da budem s tobom, mladila sam ti njim i to, ja sam bio klinac za njom, brate. Sam jedan simpatičan dečko koji, znaš, ono, ima priču, žvaku, ovo, ono, ludilo. Ali, brate, i maker sam za te stvari, stvarno. Ali te hoće. Ali vidi, hoće me da me... vidi, maker sam u startu, a posle me... posle ide tebiljka. Posle ide, brate, kuvanje bez ovoga poklopca. Slušaj ovo. I samo mi je rekla, kad sam otišao na Sanklinat, bio autobusom, sjećam se na autobus, idem, i jer sam morao, nisam imao drugi izbor. Brate, rastaješ se od nekog, bio si tu 24. I kaže ti, brate, samo zapamti jednu, ja plačem, klinac. Znaš, one tineđerske godine, brate, zaljubljen si, puka si skroz. Kaže, samo mi je rekla, jednu stvar zapamti u životu, kaže. Nikad u životu nemoj da plaćaš za ženu, kaže. Kao da te proklela. Nikad u životu nemoj, kaže, da plaćaš za ženu. To nikad nisam zaboravio. Jedina stvar koja je od te osobe, koja je postojala u dijelu mog života, to nisam zaboravio, brate. Možda vreš ti što može žena da ti kaže. Vidi ovo, žena kad te sažvaće. To nisi vidio. To je toliko nemilosrdno, a mi loši muškarci. Mi smo druže top. Tebe mi prati. Kad se svežemo, to je, vidio, niko je to odvezati. Ne, muškarac kad voli, žena kad voli, nije isto. Nije isto. Ne, mnogo jače i više vole iskrenije muškarci nego žene. Žena će na reči da predstavi da je to vidi nikad niko, ti i samo ti, a ovamo... A druže, na zadnji vozi. A da ti kaže, brat, iskreno, pa nije. Žena uvijek u svakoj ljubavi i vezi razmišlja da li je nešto propustila, da li će nešto žali za vremenom. Da li će nešto propustiti, da li je moglo bolje, kako je moglo, šta je moglo. Znaš, kao da ona bi preko sudbine sve. Da. A muškarac kad voli, on ti, ti si mu sve, sve ti je to tu. Tako je, kako je. Ima svakakvih, znaš kako ja nemam predrasude. Ja smatram da muškarci neke stvari, da žene neke stvari nisu dozvolili, muškarci ne bi mogli da, znaš, ja krivim i muškarci i žene, podnijedan su mi isti, ali
žene bi malo više trebalo da, ako ništa, povedu tako računa. Nisam ja fin, imam ja bludničio sam, ja sam. Znao je Mensur, zna što da radi. Mensur je čuveni ludilo mozga kad je ovaj ko zna da bude slobodan, znaš. Sad je slobodan, rizičan. A ovo, da, znate, samo kad sam u vezi, ovo kad sam slobodan, ne važi. Tad sam onaj kao s početka najgorije. Slušaj, i što sam ti reče? Žene bi trebao malo, znaš, stisni malo obruč oko sebe, pusti ga malo, nek se potrudi, znaš, ono, daj mu malo, znaš, daj malo, daj, popnite na neki viši nivo, ali ne finansijski, jer finansijski nemate gdje više. Otišli ste predaleko, ne možemo da stupimo u kontakt. Znaš kako, šta ja smatram, žena kad stane na noge u smislu da zarađuje puno i da, kao, da. Uvek menja muškarca. Znaš, nije to to. Muškarac kad ode da radi, on radi za ženu, za porodicu, i on će sve dati. Žena ako zaradi isto koliko muškarac da se desi, da ima bolji posao ili nešto, nema teorije. Odmah ona pa, pogotovo sad to. Znaš, muškarac ako otiće preko da radi, izborit će se sve, onda nema te kući, ja sama s detetom i ovo i ono, onda se vrati i ne radiš ništa, znaš, kao nema te, nesposoban si. I onda idemo dalje, okreće se centrifuga i... A vidi ovo, ne znam što da ti kažem, brate, sve zavisi od, od osobe do osobe, to, ali... Ne znam, teško da žena od muškarca može više da zarađuje. Mislim, ima raznih, ali... Ima, naleti. Ima, naleti. Znaš šta sam te... Povežite me s takvom. Znaš šta sam zanimljiv, da se vratim... Slušaj, da, daj kontakt, opiši poruku ta što ima. Da. Što ima Milku na računu. Ma, da. Slušaj, znaš šta sam te da te pitam? Kad si bio mlađi, jesi imao problem zbog vere? Kako su to prihvatili ljudi u Baru i u Crnoj Gori? Evo, sad ću da ti kažem još jednu stvar. Nikad u životu u mom gradu, gdje ja živim, gdje boravim, živimo svi. I svi smo ti kajeni. Vjeruj mi, ovo što ti pričaju ljudi, ovako ti, onako ti, gledate ovako... Ne, pa ono kao muslimani kod nas, tamo, muslimani ne, vamo, ništa. Ne. To je, tako ti ja tvrdim to da je to kod nas u mom gradu, što se mene tiče, ja lično nikad nisam doživio neprijatnost tu. Žive i pravoslavci, i katolici, i muslimani. Ako nisam nešto pogrešno rekao, ako jesam, ispravi me. Mislim da nisam. Kategorizovao sam to kako treba. I nikad nikog uvrijedio, čak imam prijatelje koji ti prijatelje i drugove i mi živimo svi čitavog života, to je sve tako. Bar je grad... Ne, baš me zanimalo, zato što... Malo drugačiji u odnosu na sve druge gradove. To je grad mješovit, naš, svi su zajedno, svi sarađuju i svi su dobri. Nikad u životu, do jednog trenutka, imao sam u jednom momentu, u podcastom kod jednog mnogo dobrog momka, pa zovem te vrlo brzo, snimam, u sred emisije, ovo je privilegovan si, samo da kažem, u sred emisiju sam se javio. Majke mi, ajde, prekidam pa se čujemo. Ajde. Slušaj, izvinjavam se. Ništa. Slušaj ovo, brate. Pa misli, lagano je ovo... Ma ovo puštano priča kao, znaš, ono, kao u sobi pričamo. Znaš, ali... Šta sam htio, brate, izvini da ti kažem, reci mi, napomeni mi, izvini. Ne, pitao sam te to za veru, da li si nekad imao problema i to? Jedan čovjek me u životu sam uvrijedio. Jedan čovjek. Pronaće se on ako bude ikad vidio ovo. Jedan čovjek koji je, u smislu, lično mene zvao na telefon i rekao mi lično J, ti M, T. Da ne, znaš sad kada ne punim ličnu. Čovjek, ničim izazvano. Tako odjednom? A neću ti kažem ni ko, ni šta, ali tako odjednom čovjek. Zato što, eto tako, nije mu se nešto svidjelo. Nije a, nešto podržavao, ne. Nije nešto podržavao. I ali, opet, nije bitno, idemo dalje. Ali mi se i to desilo. Ali nisam ja to toliko strašno, ne možeš ti mene da uvrijediš. Ne možeš ti mene da uvrijediš, razumiješ? Ja to tebi ne dozvoljavam da ti mene uvrijediš. Ti možda pričaš šta god hoćeš. To ne dolazi do mene. Ti to... Ma da svako ima pravo da veruje što hoće. Mislim, pričaj, je... vrijeđa me. Nije problem. Okej, okay. Nije problem. Ja... Slušaj, znaš što sam... Ja sam jednu jedinu situaciju. Ako ti je volja, ljepota. Ja sam jednu jedinu situaciju. A tebe sviđa mi se što tebe nikad niko nije uvrijedio. Ne, mene nikad. Nikad. U komentarima. Okay. Sve pozitivno. Ali ja volim. Ja ne... Vidi ovo, znaš, da ja, brate, ja volim, ja nikad u životu, ja nisam učen. Jesu mi govorili, gledaj, razumiješ da budeš svoj na svome. Roditelji, da se tako izrazim. Znači, ne želim drugačije da se protumači. Budi svoj na svome, gledaj da je tako. Nikad u životu mi nisu rekli, nemoj to, to je
neko je takav i takav, e, neko je ovakav. Nikad mi u životu nisu trovali. A ovo je problem današnjice veliki. Koliko ne? Ozbiljno problem današnjice. Pa vjerujte mi, i trovanje ozbiljno. Ozbiljno trovanje, u smislu, znaš, vaspitavanje. Svugdje, ne pričam konkretno negdje. Generalno, vaspitanje je drugačije. Znači, možeš da učiš da nekoga, brate, ne možeš učiš. Pojente što uopšte roditelji da ne vaspitavaju svoju decu. Znaš, više su sad na telefonu i kad pogledaš, vrijeme im prođe, baš mi je bio ovaj, Dušan Blagojević. A, Dušan je moj profesor. Znam, rekao, je baš mi bilo drago. I kada smo pričali smo o tome da je pričao, baš pričao u podcastu i pitao je dete šta je bilo u školi. I sasvim slučajno, kao ne znam, zaboravio sam i na kraju rekao šta je bilo, neki dečak je dirao. I znaš, onda kaže, zamisli neki roditelji koji neće da ispituje svoje dete 5, 10, 15 minuta da bi dete reklo istinu, nego uzme šta je bilo u školi, ništa važi i vrti telefon. Da. Znaš, i ti ne znaš ni šta ti se dešava kod deteta ni ništa. Znači, ja se nadam duše ne da si profesionalno. I da primam te časove. Da. Doktorirao. A to je bilo, znaš, pokušavao sam kad sam to radio. Izvini, za djed, vratit ćemo. Nisam htio da mi se... nisam htio, brate, da... nisam htio... Htio sam da nešto ne dopire do mene. Htio sam da ojačavam psihički i mentalno. I jesam. Znaš. Zato sam ja radio na sebi da ojačam mentalno, psihički, u smislu da teško... Da filtriram stvari koje dolaze do mene. Znaš. A ti ih prihvataš... Znaš šta je kod tebe, na primjer, u reality? Ti to prihvatiš srčano sve. Ti je lako, čuješ. Si lud. Mene nečija neljubaznost istjera iz takta. Ja kad vidim kasir neki skoro je bilo ili kasirka. Znaš ti ko je to bezobrazno? Neće ti kaže dobar dan. Da. Ja kažem, ja ušao u prodavnicu kod dobar dan. Oni će u te rekao, rekao, izgleda sam se da sam sebi javio. Zume, brate, džabe, nema, ljudi nemaju više osnovnu kulturu, znaš. Ali ako išta, eto, to mi je toliko ostalo. Znaš šta da te pitam? Jel pratiš sad reality? Iskren da ti budem, Boga, majke mi ne. Majke mi, zakačim, nešto što mi izleti, gledam te društvene mreže, non stop, blame na njima. Ne mogu ti reći. Htio sam da pitam, kakav si sa Stefanom Karićem? Okej. Okay. Čak sam mu čestitao ulazak prije nego što je ušao u reality. Što da ne, brate? Jeste se viđali ono posle reality? Ne, nikad se nismo vidjeli. Rekao sam mu, brate, nek ti srće, održi se i to ti to. Nije. Vidio, ne. Pa, ja znam da ste bili ste baš dobri. I njegovog odnosa, bili smo mi dobri, bili smo stvarno dobri. Ja sam ga gledao baš iskreno i on mene sigurno, ne sumnjam ja u to. Znaš, slučajno su se tu neke stvari izdešavale igrom slučajeva, ali ja ne smatram da je tu bilo šta. Iskreno ti pričam. Ja, brate, ja nemam potrebu da lažem nikoga ništa, niti se bojim, ništa, ni ona. Nego, stvarno je bilo sve iskreno, sa što. Nema tu što. Bio on dobar za mene, dobio se ja dobar za njega, bili nam je lijepo. Iskreno sam ga volio. A što je onda nastavilo? Našao, posvađa se svako. Što je vaš taj nekako... Pa ništa, on je čovjek bio u pravu za sve što je pričao. Što, s klasika? Je li bio u pravu za sve? Ađe, nije, sprdaši se. Pa normalno, ti bolje vidiš sa strane nego ja, čovječ. I ja ti zamjerim zato što mislim da sam pametan. U tom trenutku. Aj, si ti u tom trenutku znao duboko u sebi da je istina što on govori, ali nisi htio da prihvatiš, jer si htio, na primjer, tu osobu s kojom si da promeniš. A znaš što, ja ne volim da izdam nikog. Ja, nek si, ako imamo ja i ti nešto ovako prijateljski dogovor neki za neki posao, isto ja ti nikad neću, razumiješ to, bez obzira što ćeš ti možda mene da prevariš. Ali ja ne moram tebe da varam, ti me ne varaš. Sebe. Pa to ti pričam. I žao mi je bilo da te pustim ako sam s tobom proveo, razumiješ, žao mi je bilo, ali onda sam morao, razumiješ, vidio sam da je otišla predaleko i moralo da se stane. Razumiješ na kraju, ali suštinski je se to tako, u pravu. Jer ja, ako sam možda u nekom trenutku nešto, nije ni bitno. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Vozi Miško. Pa, ne, zanimalo, zato što znam da ste bili dobri. A, što se tiče Stefana, ne zbog toga, nego zbog odnosa, sam rekao ste. Da. Ne, pa zato me zanimalo. A ne, a što Stefana tiče, pa mislim, dobri smo bili, nismo zezali se jako dobro i ja sam bio stvarno iskren. On je tebe prihvatio u tvojoj prvoj sezoni, on je bio jako dobar sa Tomovićem i Tomović i Anjuš i to jest, taj radila ekipa taj ekipa. Ali neiskreno je to drugarstvo sve bilo. To ti je bila boranija društva. Ne, ali hoću ti kažem, on je od svih njih, ti si bio najomraženiji, on te rekao, prihvatio kao prijatelja, a njih je sve odbacio. Znaš, to je bilo u tom trenutku. Da, on je mene prihvatio lijepo, ali naš je odnos teka spontano. I mi smo se spontano zgotivili. Nismo se mi nešto ciljali, sa njemu nešto valja. Nije o meni da rečeš. Mi smo se spontano i tako smo se izgotivili. To ono prijateljstvo za džabe, ništa tamo niste mogli nego samo od sebe. I napolje smo posle zezali, izlazili po T6 Limited. Tu sam ono bio kod njega, njegov gost. Bilo mi je drago da budem, bilo mi je lijepo. Tamo su me ljudi dočekali i prihvatili. Bio sam super. Kao u svojoj kući sam se osjećao iskreno, ti rečem, brate. Života mi.
Dobri su oni, to su dobri, vjerujem mi da su dobri. Koja sezona ti u realityu bila teža? Sa Milicom ili sa Minom? Misliš sezona broj 2 ili 3? Sezona broj 3 ili 5. Ćemo ja to... Sezona broj 3 ili 5. ili 5, da. Da. Pa iskreno, da, brate, nije mi nijedna bila laka. Nije mi nijedna sezona bila laka. Znaš, obje su teške. Ne bi ih ni jedno, ni drugo, ni milimetar pomjerio jedno u drugi. Eto, vjeruj mi. Ne znam ili mi gore što sam sve znao, pa sam se zajebo, ili što nisam znao, pa mi je pucalo po leđima. I obrni, okreni, pucalo mi je, u obije. A trećoj sam bio vjeran. To je sedmica. Au, ova šta mu je uradila, ljudi moji. Ljubite, ali nije mi žao, vjeruj bratu, nijedne sekunde, ne kajem se. Neka, jer ja sam to osjećao, brat. Za treću sam, za ovu sedmicu sam to osjećao. Tako sam htio, ja sam volio to. Tako sam i vjerujem. Dobro, da, ti to si što ušao, ja sutra. Ti si ušao, bio si vjeran, jel tako? Ti si ušao tako u reality, imao si devojku posljednji put. Ja sam imao devojku. Ostao sam ja s njom. Ja sam rekao, vidi, ovo nema para. Nema, ok, izvini, što ja moram da odem. Je bila je taka situacija, to je dobro, bila moraš izbori za sebe, čovječe. Naravno. Pa jesi ti lud, neće meni niko sutra da razumiješ što u svatu novca za neđe nam god razen. Mislim, razumiješ to, ok, ja zarađujem i sad radim poslove neke svoje, ali opet ti kažem, ljubite, brat, da to su ozbiljne pare i ozbiljna ponuda, a pritom nisam ti daleko. Tu sam. I ja kad se zainatim, znači ja sam tvoj, Boži i tvoj, niči više, ne moj se šikiraš za to. I ja sam rekao, vjeruj mi sekundu, jednu ti neću napraviti neprednu situaciju. I nisam napravio, i tako sam osjećao sve, ne znam, sam ja folirao, nego ne možeš da me slomiš, ja sam tuđ. Jako je živojka, evo neka imala priliku tamo, odzirno što se rukuje, znam, misli, kako ja bonton ne poštujem zato što sam ja s nekim i zato što neću nekog da povrijedim. Jer žao mi je bilo opet, ostavio sam tu napolje nekog kog sam volio, ali opet, kažem, to je za svoje dobro. I sve što sam uzeo, ja nisam bio sebičan, da ne kažem drugačije. Da ti odmah kažem. Široko, da, pa dobro. Pa da. Ne, nego ja volim da živim tako. Ja sam ono, kako da ti kažem... Galantan. Ne ni to. Ne mogu, na vrh mi jezika termin, ali nije ni bitno. Hoću da ti kažem da nisam nikad stvarno, ono, znaš, hedonista sam ozbiljno. Znam, ispratim ti o storije. Znači, to ti je ja kažem, a vidi mi na bolještina. Ja kažem, joj, Jovani, vidi mog brata, meni se ovoga živi. Za doručak. Znaš kako ja volim da kažem, brate? Ja, znaš kako ja volim da kažem? Pogledaj, brate, vidi ti kad uđeš kod mene na Instagram, ti kapi čovjek, ovaj momak je milioner. Ne. Ja kažem, Jovani, sad ću da uđem na upošanjem pare, možda sam možda ulazak na rapiju. Razumiješ? Vidi, ovaj momak ima bog zna koliko para. Vidi, ovo li ja sebi da platim, razumiješ, da uzmem sve, ono, znaš. Po pesu. Alo, pa ljubite, brat, volim dobar sat, volim dobre naočare, volim dobar parfemsku. I to mi je ekstremno skupo. Znači, to sam, neću li pričao. A dobro, izborio si se za sve. Ali jesam, ali ja sam to zaradio, brate, da, meni je to želja. Ja sam možda preko prioriteta preskočio. Razumiješ? Ja sam otišao. Znači, zaufao sam, znači, ja sam se ispalio, razumiješ, prije nego što je pilot je u kabinu. Ja otišao, razumiješ? I ako sam ja pao, neđe rušio se, ali sam prije njega bio gore. Da, to da, ti da. Pričam. I onda sam, ali opet sam ja i prioritete rješao. A pazi, sad ali sam ikad nešto težio, htio sam sve odmah. I onda sam, ali opet imam sve i, no, trudim se da imam i da vrtim i da okrećem i da... Ali sad s ovim saznanjem, znaš, sad to 25. noć koje te poremetilo skroz, da možeš da vratiš vrijeme u reality kad si bio najverniji lik. Dobro. Koji je ušao, jer uglavnom se redko desi da neko uđe bude veran. Jel bi promijenio šta? Sad ono kad se iznerviraš, kažeš, brate, ja sam ono 6-7 mjeseci suzdržavao se svega. Ne bi vratio, isto bi sve uradio. Sve bi isto uradio. Vjeruj, brato. Jer napravio sam ja, imao sam ja kiks jedan, zbog koga je bio haos. Zbog koga je bila rasprava. Ali nije to toliko bilo, pa nije to bilo vrijedno da to, brate, baš. Ali možda u tvojim očima nije bilo, možda je to negdje nekom kapisa. Ljubite, brate, ali ja ako ti kažem da ja ništa, znači veze s mozgom to nema, brate, nije to tako bilo. Vjeruj mi da ja ništa, jesam pogriješio, jesam u sramotku da kažeš da ne možeš da pomisliš da nije bilo. Ali ima priča pozadinu. Znači, ima objašnjenje, vrlo jasna i dokazi i znači, bukvalno sve ono, mogu da ti to kažem, brate, bez ikakvog problema, samo mi dozvoli. Prve što nisam dobio priliku da kažem, znači. Ali, ja kad bi to je serija kralju, možda da se napravi. Ali ja i dalje poštujem, jer, brate, ozbiljan sam vremenski period. Znaš, brate, kad provedeš neki mnogo vremena i
Znaš, ono, bude ti lijepo i loše i svake situacije imaš, ali to ti čini jedno iskustvo ozbiljno i, znaš, ono, to ti ostane u sjećanju, jer to su osjećanja pomiješana. Ta sjećanja moraš da brišeš da bi mogao da nastaviš dalje. Jel ti ta sjećanja te samo stopiraju? Vjeruj mi, ja ga samo iksiram. Ljubite, brat, ja ovo, na primjer, ako sam nešto doživio, ja to samo stavim na iks. Zamisli, brate, neko kog, onaj, ja s tobom dobar i sutra ja tebi na nišanu. Evo, mater, pa nismo dotle došli, brate. Zašto? Kako te neće, brate? Neće me, ljubite, neće. Brate. Pitao sam se šta ja radim ovo, brate. Ja sam se pitao, jutros treniran, da li sam u teretani, ili sam bio prije neki dana, brate. Što ja rekao, zašto meni, zašto sam ja uliko da... Možda mi neko navraćao. Brate, znaš što sam ja sam... Pa ima i to, ja to, pa, Bog zna što ima tu sve. I ja, znaš što sam shvatio ja, brate? Da, na primjer, brate, kad sam bio, blokirao sam. Ja sam shvatio da, brate, ne znam šta radim ja, brate, pa neko tako, razumiješ, ne znam, neko tako postupa i, znaš, ono, ne, teško je slično sebi. A promeni ponašanje. Misliš da je do mene? Da. Ali do tebe. Ima. Zato, ja sam pričao, kad sam bio u mojoj sezoni, sa jednim momkom s kojim sam sedeo na čelu stola, stalno sam pričao. U kojoj si sezoni bio? Oho, petica. I kad smo nas dvoje pričali, momak jedan. To nije veze s mozgom, nema je stilu. Vidi, ali kako on pričao, pazi. Kaže, ovo je tvoj život ovde. Ova kocka. Da. I kaže, ovde si ti, porodica, prijatelji. Yes. Ko te nikad. I to je tvoj standardni život i šablon. To je korijen. Da. Kaže, ovde ti stoje svi. Ti kad pustiš nekog od njih, ako je to devojka, kad je pustiš unutra, ona ne treba da ti poremeti ništa. Ni da budeš ni najsrećniji, ni najtužniji, jer kad ode, tebi ne treba ništa da se menja, nego da ti ostaneš takav kakav si bio, ali ti ako prihvatiš nekog, devojku kad nađeš, treba ti bude samo lepše, ali kad ona ode, ne treba da ti bude, da ti fali deo života, da patiš, da ne možeš sebe da pronaći. I to jeste tako. I to kad namestiš, možeš kako hoćeš. Pa, znaš, sve je u životu zamenjivo, znaš, osim određenih stvari, osim porodice, osim porodice. Svi ti odu, brate. Sve ode. Svi ti odu, brate, stilote. Pa svi odu od tebe, brate, nekada. Pa jest. Boge mi. Nekom ne trebaš. Osjeti li da mu ne trebaš, ne zove te, ne interesuje, šta ćeš mu? Jel ti žao nekad što ti neko otišao? Jel žališ za nekim? Ne. Brate, da je dobar bio, stao bi. Pa dobro, isti to. Pa znaš, Ego, šta ćeš? Idi, brate, slobodno, nekakav problem. Znaš, idi kako hoćeš, radi što hoćeš. Jesi ti bio s Aneli u sezoni? Sa Aneli je, da. Jesi? Bio sam. Kako komentarišaš nju? Pa dobro, brate, nek radi žena što će uživati. Ove godine, misliš? Pa uopšte ovako. Pa, ona brate, Janjuš, kakav si s Janjušom? Pa dobro, okej. Okay. Janjuš i ja smo okej okay, ovako, okej. Okay. Nije ono, znaš, ljubavimo, ali okej okay smo, dobri smo, brate. Zajebavamo se i to kad se vidimo. Nismo se vidjeli odavno ljeti, smo se vidjeli par puta, što se Aneli tiče. Da, je, video sam. A žensko, brate, pa voli da živi taj život i to je to šta. A što da je sad bila sa Mateom? A to mi je, znaš zašto je meni to bilo? Za zbog Mate. Vidim Mate, ako kod druža ti sprdaš se, ali ne ide mi on u zinu, znaš. Ne ide, ne ide. Mate, znaš ono za neke likove koji su, razumiješ, ovako, znaš, to je to. A on mi je, brate, previše mali za nju. Dobar je, Gotin, čuo sam se malo s njim prije ulaska. Dobar je Mate, gotivan je on dosta, znaš, volio se zeza i to. Malo kompleksi biju, ali drži se. Da. Rekao sam mu ja, on to zna. Pokušava da se gitne. Da, ne znam zašto tako ima to nešto, ali u suštini nije ovako lik, znaš, preloš. Družljubio, a nije mi za nju. Nije, to će da pukne, to sprema nešto drugo, sigurno. A ovo mi je totalno makak i to. A ona voli taj život i to, pa neka ih, brate, nek rade što će. S kim si najviše, se svađao sa nekim u toj tvojoj sezoni, posljednji što si bio? I kako te prihvati Ivan Marinković? Nikad mi u životu jednu ružnu riječ rekao. Stvarno? Vjeruješ li ti to? Pa nije mi ružnu riječ rekao, nijednom nisam se posvađao s momkom nijednom. Nikad nijednom se nismo posvađali. Nikad mi ružnu lošu riječ nije rekao. Nikad se nisam s njim svađao. Razumiješ? Što ne čini ni njega dobrim, ali i mene lošim. Da. Niti suprotno. Znači, znaš, ali okej, ono, brate, šta, učesnik, kolega u realitiju i to je sve. Kako si izdržao? A baš si se promenio te brate, sezone? Bio sam, ono, imao sam želju, brate, veliku sam, imao želju, znaš, ono, ima neki snimak, želju, veliku želju, znaš,
Imao sam veliku želju da budem, znaš, ono, da sam, brate, stvarno da, ne, da ispravim je neke stvari, pa ja ti dokažem da si ispravio, neko sam tako osjećam. Radim kako osjećam. Tako sam radio i ove godine prošle, kako osjećam. Trebao sam biti do kraja. Ali neću da pričam o tome. Okay. To je već poslana, nego zaboravim. Šta radiš? Sad vidio sam da si počeo da sa iskrenom da budeš profesionalni trener. Pa nije to samo naš iskren. Ja sam bio na akademiji. Bio sam na akademiji nekih, ako se ne varam, pola godine do godine. Pola godine godinu te obuhvata kompletno znanje. Znaš, ono, baš moraš da učiš, čitaš, učiš čitavog života. Se razumijemo. Ali na akademiji si redovan i to je nešto, ono, znaš, formalno. Što moraš da položiš. I polažeš sve, bukvalno, da bi dobio licencu. Licenca je priznata. Jesi dobio licencu? Međunarodna, naravno. S licencom, bez licence nisam htio da radim, nisi imao. Ja ne mogu da te lažem. Razumiješ, ne volim da te lažem, da ti prodajem maglu. Ne može to da opstane. Ja mogu da ti prodajem dva, tri puta, ali... Te ne može to. Ne može ti da bilo teško na toj akademiji? Pa jeste i nije. Ja volim i onda mi nije teško ništa. Šta god da mi je bilo, strah mi je bilo da li ću da naučim, da li ću da položim, da li neću. Nije lako. Zahtijevaju od tebe. Znači, pazi, mogu da ti... To je biomehanika, nauka o pokretu, ne znam, onda ishrana, bilo je svega. Bilo je svega, zdravstveni fitness. Da ti ne nabrajam sad šta je sve bilo, razumiješ? Ali sve moraš to da položiš, znaš. Hoćeš se zadati to sad ono maksimalno? Tu sam se posvetio tome. Imam sad neke nove projekte. Nešto, Bože zdravlje, što treba se realizuje brzo. Neću pričati rano. Rano je da naletim. Ti da se zadaš u posao ko u ljubav, brate, tu ti ćeš napraviti imperiju. Ja bih do sad milione... to ti pričam ja, brate, za mi da sam ja takav u biznisu. Što u poslu. Ti? Ne bi ti niko prišao. Nema teorije, ti bi znaš bio najjači. Znaš što ja volim. Što, brate, uvijek krećem iznova i uvijek radim i uvijek iznova idem, padnem pa ustanem pa idem i penjem se. To me nauči da imam jednom da ću imat dosta. Zato što moraš da izgubiš da bi naučio da nauči, čuvaš jest. Kasnije. Razumiješ da bi pravio i da bi čuvao. Naprimjer, izudarao sam se, a sad idem pažljivo. Volim ja da trošim, brate, to je zlo kako trošim. Ja, kako su prihvatili ljudi? Koga? Pa posao tvoj. A, okej. Okay. Kako reaguju, znaš? Ja ti imam, nekako ti, ja ti radim baš kao što rade. Ima dosta trenera koje ja poštujem i cijenim. Njihov rad i znanje i iskustvo. A ima nekoliko protiv kojih nemam ništa. Razumiješ, svaka čast, odlično je to, ali nije onako kako bi ja, znaš. I moja ponuda je malo drugačija. Moje tržište je malo drugačije. Ne bih da... od sad ovdje nigdje ni ništa da otkrivam, ja moje tržište ću da zadržim za sebe, tu gdje se ja radim. To je tu moj dio i naš, tu nema mnogo, naš. I ja ću tu da radim, ja imam drugačije, su mi cijene, mnogo je to skuplje u odnosu na ostale trenere. Asistencija je moja mnogo skuplja u odnosu na ostale trenere. Čak postoji varijanta kod mene i da me neku unajmi kao personalnog trenera u njegovoj teretani, nekoj privatnoj, kao što imam. Znači, nije bitno sada priča. Imam kapiram što govorim. Naš. I, znači, to su neke stvari koje radim samo naš. Ono. I ne ide, ne širim se mnogo. Online je neograničen, što se toga tiče, znaš. Hvala Bogu. Na tome, eto, to mi je nešto zdravo čime ću u narodnom periodu se bavim, pored nekih stvari, naravno, koje planiram, ali to polako, stepenica po stepenicu. Za ovo će ostalo biti lakše. A ne širim puno ljudi, krug ljudi, klijenata, znaš, do 10 idem maks. Do 10, ono, da bije u plafon. Možda to se otvore neki novi program i nešto, pa će biti drugačije, ali... Za online, znaš, koliko hoćeš, ali... Ili minimalno mi je 2 mjeseca. Znaš šta, drago mi je da volim da ispričaš, zato što drago mi je kad neko iz realitija otvori sebi neka nova vrata, da ne mora da se vraća. Ljudi ne shvataju kakav je život u realiti, koliko je to krvav novac, brate. Krvav, brate, jesti lud. To je, vidi, jednom da uđeš i više nikad nikom ne bi, zato što je baš ispiranje psihe. I onda mi bude drago kad neko se pokrene, mogu, znaš. Ja da se bavim, znaš kako? Ja dok ne udarim glavom o zid, dok ja ne panem dobro dolje, ja ne osjećam da treba da mrdam.
Znaš, zona komfora imaš do, ove, do, generalno. Da. Sutra ću. Sjediš, brate, aj sutra ću. Dižeš noge, aj sutra, preko sutra. Neko ti ponudi nešto, malo je to neću. Da, nije mi to interesantno. Znaš, nije mi to zanimljivo jer imaš para, kao znaš. I onda nećeš da se cimaš. Ali kad, Boga mi, ostaneš bez para, e, onda kad kažeš, e, ljudi, više nema vremena za zemanciju. I najbolje ti je bolje kad zarađuješ 1000 po 1000, 1000 na 1000, 2 po 2, 3 po 3, nego kad zarađuješ 10, 20, 10, 20, 15, 50 i to, jer ih brže trošiš i oslanjaš se više. Da. Ali dobro, ajde sad, bit će to sve bomba. Pazi ovo, znaš što uvijek pitan kad je neko ko je bio sa mnom? Kakav sam ti ja bio u našoj sezoni? Pa brate... Ti koliko ti mene puta sačuvao da ne razlupam ono sve tamo? Pa dobro, bio sam tu, brate, da ti to bi učinio. Što to nije ništa, sad rečimo to, pa zamisli to da te pustim da biješ glavom, da se nešto desi loše, ako sam već tu mogu da nešto učinim, razumijem. Dobro, nije svakog hrela, nisam... znaš. Pa dobro, znam. Znam ja kako je, brate, to u ljubavi kad si povrijeđen, ja znam, ti, ja sam, meni ti ja našao mene, ja tu bi, ja se razumio na maks, ali ja sam te pogrešno htio prvo, jer mene prvo to, neke stvari su me gađale, dobro, što se tebe tiče, razumiješ i naš, ja ne volim kad se to nešto dešava, ali to je sudbina izgleda bila takva, ali što se tebe tiče, ti, kao ti, pa pazi, brate, ti si našao, no, svi tebe, kao nekog, ti si za reality u smislu, ti si cepao ljude, vrijeđao si ih najniže. Yeah. To nije u mom stilu, ja ne volim, ja volim malo drugačije to, razumiješ ime. Ali to mi se nije sviđalo kod tebe. Ti za raspravu, svađu, možda se svađaš kako hoćeš. Riječi ti izlaze iz viru, ne znam okle. Razumiješ? A ja imam, na primjer, komentarišem i stanem. I ja pričam s tobom i raspravljam se i ja znam za granicu. Ti nemaš granicu, ti ga ideš, brate, sječeš ga preko stomaka i to ne ideš ravno, nego odozgo. Nažalost. A jest? Vertikalno, ali dobro. A naš, ja sam naštelovan. Nema veze, ali si suštinski, pametan, zdrav omak, brate. Nisam nikad imao neko loše mišljenje. Mislio sam da si... A to ti je bio, znači ti se podesio u mod i u varijantu, u realitiju sam bolim ovo za sve vas. Bitno mi je da ja sačuvam mene i neko ko je meni bitan. Mostu i vi, derem sve živo, nosim, koste mi vi. I to je u redu. To je u redu, ali suštinski, ono, nisi loš momak, brate. Znaš kako, ja kažem, reality, ne znam ono što god desio. Tu sam, gde sam, za to sam plaćen, šta da radim, naletam i tako neko. Ma meni neka, bude uvek, stavno. Meni uvek bude žao kad legnem onako da spavam. Uvek sam se kao, šta mi, ali ti znaš, šta ću ja sad? Znam, cepao si jako. Da, ali onda kao, brate, u realityu sam ja i drugi, šta da radim. Kad izađem napolje, ja nikad nikog. Ne stilo. Znači, bukvalno, ja sad ne znam koga da sretnem o da, zetonju mog. Znaš. Ti to metlu. Šta misliš o Filipu? Pa šta da mislim, brate, niko nema čovjek, zadiše se do koda. Jesi ga sreo negdje, ne, ste se vidjeli? Ne, nikad, nič, ne. Šta će ja sreći, ja nikad jesi ti lud. Šta će mi to? Jel te prozivao možda po TikToku i to? Ma ne znam ništa ti, ja sam ne pratim. Neka ga mora grevati. Kakav si mi ti legend? Neka ga. A bila je jaka. Dobar je dečka, dobar je dečka. Nisam ti ja nikada ga dira nešto. Ajde ovo, nije dobar, nije nešto. Čar smeje. Realno smeće. Pa mislim, moram bude iskren, brate. Ono, okej, ne pominjem ga, nije mi bitan, nisi bitan, brate, ali opet, ajde, evo, kad mi već... Realno, brate, smeće čovjek. Smeće, a nemoj, aj reći da nije smeće. A, brate... Mene je spasio dva, ja, da mi nije a njega. A pušti mi ti to, spasio, a slušaj, ne možda ga voliš. Slušaj, ne, ne kad, prođe, opet... kad prođe vrijeme, pazi, je bilo ono kad smo on ja na nož. Ali onda kao kad sad sednem i pogledam, kažem, al, brate, da nije tog čovjeka. Znam. Ko bi meni glavu nosao? Neko bi te spasio sigurno. Pa sad, ko, brate, nije bitno. Ko bi mogu tu da dobro došao? Ali opet i brat kaže, ne mogu, ne znam, znaš ono, ušao je na, tada kada je, eto, taj reality bio, ušao je na taj fazon, on je, znaš, wanna be yo, wanna be me, znaš, kao u tom fazonu gleda, znaš, razumijem ja njega, ja sam gledao, brate, i ja sam gledao nekad Badr Harija i volio da budem, znaš ono, volio sam jednog dana, ja ću biti jednog dana kao Badr Harija, tako da i njega razumijem nakon mog učešća u realityu, kako se pokušao, znaš, postaviti. Negdje privodim u emisiju u kraju, da možeš da vratiš vreme, šta bi promijenio? A? I život? Pa da, generalno. Ne znam, neki, vjeruj mi. Danas sam sjeo, na neki sastanak sam bio, brate, i pričam s čovjekom kojeg, eto, ne znam, mnogo, ako prate čita žut, rekoh, je borba. Borba je sve, borba i ne znam što bih mijenjao, brate. Ne znam, evo ćeš da ti brat kaže da stvarno, ono, možda i neke stvari i bi promijenio i ne bi,
Nema, ti ne možeš život po pravilima da živiš. Ne možeš će, kako, šta? Izbacio bi života možda nešto gdje sam griješio. Ja, u smislu mojih poteza, znaš. To ne bi, to bi gledao da ne koristim, da, ne, da, da više ne, znaš, ono, eto, to bi izbacio svog života. Planiraš li reality neki ili... A pa reality, pazio, ja sam stio da se odreknem reality za uvijek. U smislu, pazio, ja ne planiram ga. Trenutno može, on može da se desi nekad. Ali ja nikad u životu ne bi, neću ući u reality da nemam dobru ponudu. Da, da pošto... Ja to neću, ja sam dosta bio onaj, jesam zadnji put bio malo... Mogao sam makar malo da budem aktivniji, nisam fair bio. U potpunosti, stvarno nisam fair bio, ja to znam, ja bježim od toga, ja priznajem. Ali opet sam to zbog nekog drugog radio. I... Zato ti kažem, nije mi žao, bilo je tako, a bilo je tako, to sam sve uradio zato što sam to tako volio. Ali sljedeći put ću malo drugačije da postavim stvari, prioritete, ako se desi. Što se tiče reality, ja razumiješ. Može da se desi eventualno. Ali prioritet si ti. Jeste, razumeš, sam sebi. Samo to budi, ti pričam što ja nikad nisam toliko, razumiješ, sebe stavio ispred našono. A stavi sad sebe na dve, ne, pazi, stavi sebe na dve godine. To je, male, to je kratak period. Znam. Kad staviš sve ono kao, kao šta si uradio, koliko si na neke istina gluposti se zadao, stavi sebe. I onda ćeš pogledati koliko u stvari vrediš i šta si uradio. Jel, kogo da ti uđe u život, ti ćeš imati zbog sebe da pomogneš i drugom. Kad ode, doviđenja prijatelj, imaš svoj posao, imaš svoje ciljeve, možeš kako hoćeš. U poslu. Moj savjet. Žene i posao. Nikako. Teško. Nemaš. Nemaš, vrate. Vidio, svaki put, mimo veze pričam kad sam bio, kad mi se god ukaže neka prilika, vas da mi neki đavo dođe. Da možda te ne želim. Znači, to ti je neka stvar koja... Ali dobro, brate, ne bi... Mislim, mijenjali ste, to je to. Mijenjali bi temo neke stvari, ne bi se više ponavljalo to što griješim i to je to. Je, brate. A, je, hvala ti što si došao. Vas da imaš neku poruku za gledalce? Savet, sad će, sad će mensur da vam da jedan iskreno ljubavni savet. Tačno znaš što ću da kažem. A majke mi, brate, čuvajte ljude oko sebe koji vas vole, koje volite. Volite se, eto, širite ljubav, ne mržnju i... Sada, brate, ljubim se. Hvala ti što si došao. Hvala tebi, brate, na pozivu. Drago da smo se videli, nismo se baš dugo videli. Pa drago mi, ja sam te upoznao. Da, ja sam Dejan, drago. Ne, ja sam Zijan, drago. Nisam te, brate, vidio odavno. Majke mi, drago mi da sam te vidio. Ajde, makar i ovako, pa možemo tu smo, vodu, tu smo, da popijemo sve jedno. Tu smo i drago mi da si došao. Eto, to je to. Znači, dobar razgovor, znaš, ono, nije bilo neprijatnosti nikakvih. Rekao sam ti ja, brate, ma, nema, ja ti kažem, ma, brate, da, to, lagano. Ja sam ti siguran. U reality-u mi nikad ne veruj. Što se tiče napun, veruj mi se. Ma ništa, napun, reality-u, ono, ne srećali se, ali ako se sretnemo, nećemo se dirati. Bukvalno. Ma da, hvala tebi na pozivu i drago mi je bilo da budu. E, drago mi je. Sada vam kažem, čuli ste Mensura, dugo meni Mensura, mislim, niste nas nikad ni videli da sedimo negdje van reality-a. Imali ste priliku da čujete Mensura, izvlačite pouke i on treba da izvlači pouke, zato što ljubav je jako teška stvar i kada nešto ne možeš da prihvatiš, a to je uvijek neka emocija, najbolje je kada se nešto završi, da otpišeš od života i da se ne sjećaš ni lepih, a ni ružnih stvari, tačnije, ružnih se seća, jel ćeš pre da oduvaš glavu, ja vam to govorim iz svog iskustva, ja sam se očistio kao da sam popio ricinusovo ulje. Vi pijte divnu vodu, lajkujte ovu emisiju, ostavite komentar. Ja vas ljubim, pozdravljam, laku noć.